Vuki, stari crni mačor, otvorio je oči i ugledao Naju, debeljuškastu crno-belu macu iz komšiluka, kako ga posmatra i nežno tapka šapicom po njušci. Znao je da ovo nije njegovo uobičajeno vreme buđenja. Vukija je svako jutro, tačno u 7:30, budio umilni glas devojčice Mije i miris hrane koju mu je ona svakog jutra ostavljala u tanjiriću na putu do škole. Nežno bi ga dozivala: Vuki, Vule, gde si? I on bi istrčao iz svog malog skrovišta u podrumu zgrade, hitro i gipko. Vuki je bio ponosan na svaki detalj svog malog skrovišta, koje je svakodnevno sređivao, čistio i menjao. Bilo je tu starih cipela, konzervi i jastuka, a čitav jedan zid bio mu je ukrašen starim, zarđalim, ručnim satovima. Centralno mesto na zidu zauzimao je Mijin roze sat sa plavim skazaljkama, koji mu je ona poklonila za rođendan. Pomeranje skazaljki ga je uvek smirivalo i govorilo mu da je sve u redu. Čitava Vukijeva družina, pas Malena, mačke Naja i Areta i kornjača Di Forest, znali su da uvek mogu da se oslone na Vukija kada imaju neki problem. Tako je bilo i ovog jutra. Naja nije odustajala. Tapkanje po njušci se ubrzalo i postalo jače. Vuki, imamo problem, treba mi tvoja pomoć. Vuki je otvorio samo jedno oko, povukao svoje ćebence preko glave, okrenuo se na drugu stranu i sanjivo rekao: Šta je toliko bitno da mi ne daš da spavam? Ispod drveta u igralištu je mala lastavica koja ne može da poleti jer joj je krilo povređeno. Nisam znala kako da joj pomognem. Ti ćeš znati šta da radimo. A i mislila sam da možda kažeš mi, pa da je ona uzme na par dana dok se ne oporavi. Šta misliš? Vuki je iskočio iz kreveta, umočio šapicu u tanjirić sa vodom za umivanje, poprskao njušku, oči i lice i zagladio dugačke crne brkove. Ne brini, Naja, smisliću nešto. Nemamo vremena za gubljenje. Hajde da što pre odemo do lastavice, dok se još nije pojavio onaj čopor opasnih pasa sa Dorćola. Znaš da su oni dosta divlji i da bi im lastavica sa povređenim krilom bila veoma ukusan doručak. Odvedi me do nje. Naja je graciozno iskočila kroz prozor podruma, ne dodirnuvši ni jednu rešetku, iako je bila debeljuškasta i okrugla. Druge mačke u kraju su je stalno zadirkivale da može da popije najviše mleka, ali Naja je mogla da skoči više i lakše od svih njih zajedno. Nakon samo tri skoka, stajali su ispod drveta u ograđenom igralištu za decu. U rano jutro bilo je prazno, tako da je lastavica ležala potpuno sama, nezaštićena na hladnom betonu. Imala je povređeno desno krilo i videlo se da je boli. Vuki joj se približio i rekao:
Mi ćemo ti pomoći, ne brini. Kako se zoveš? Lastavica je tiho i iznemoglo odgovorila. Ja sam Lorelai. Ispala sam sinoć iz svog jata kada je počela snažna oluja. Vetar me je nosio čas levo, čas desno. Kiša mi je okvasila perje i otežala let. Bilo mi je teško da ostanem u vazduhu. Onda je sevnulo i sledeće što znam, ležala sam ovde. Probala sam da pomerim krilo, ali ne mogu. Nešto nije u redu, boli me. Samo polako, bit ćemo ovde sa tobom dok Mija ne izađe da mi donese doručak. Ona je jedna pametna i dobra devojčica koja brine o našoj družini i znam da će i tebi sigurno pomoći. Sada se samo opusti, jer ako se budeš plašila i stezala, više će te boleti. Udahni i izdahni duboko par puta i vidjet ćeš kako će ti biti bolje. Znam da si uplašena, ali mi smo tvoji novi drugari i nećemo dopustiti da ti se išta loše dogodi. Vukijev brižni glas umirio je uplašenu lastavicu. Naja, koja je nervozno osmatrala okolinu, zabrinuto je rekla. Vuki, moramo brzo nešto da smislimo. I gde je Mija? Prošlo je 7:30, a nje nema. Sigurno je zakasnila u školu i zato nije svratila. Vuki se zagledao daleko u jednu tačku i naglo začutao. To je radio kada je razmišljao o nečemu važnom. Imam plan. Pomozi mi da prenesemo Lorelai u moje skrovište. Smestit ćemo je na sigurno da udobno spava. Potreban joj je odmor. Ti idi probudi Malenu, Tiforesta i Aretu. Nalazimo se ispred prozora Mine učionice za par minuta. Morat ćemo nekako da je dozovemo i odvedemo do Lorelai. Ona će znati kako da ju pomogne. Nakon što su preneli uplašenu Lorelai u Vukijevo skrovište, gde se ona udobno smestila na veliki mekani jastuk, Vuki je odjurio u pravcu Mine škole, a Naja do zgrade koja se nalazila tačno preko puta. Tu, ispod stepeništa koje je vodilo do ulaza u zgradu, nalazila se mala drvena kućica u kojoj je živeo ostatak Vukijeve družine. Pas Malena, mačka Areta i kornjača Tiforest. Hrkanje je bilo glasno i naizmenično. Hrkala je Malena. Hrkao je Tiforest. Hrkala je Areta. Naja je stajala par sekundi pre nego što je glasno mjauknula kako bi ih probudila i posmatrala neočekivani prizor. Male šumske kornjače i stare olinjale crne mačke šćućurene u meko krzno velikog belog psa. Malena, Areta i Tiforest su naglo odskočili i Malena je zauzela odbrambeni položaj kako bi odbranila svoje drugare, dok su Tiforest i Areta drhtali kao prut, skrivajući se iza Maleninog repa. Naja se glasno nasmijala i prevrnula očima, a onda se naglo uozbiljila. To sam ja, Naja! Brzo se spremite, hitno nam treba vaša pomoć. Malena, Areta i Tiforest su se začuđeno pogledali i klimnuli glavom. Bili su najbolji prijatelji,
još od vremena kada je Malena spasila Diforesta i Aretu od čopora opasnih pasa sa Dorćola. Diforest sporim pokretima koji priliče jednoj pravoj kornjači stavio je svoj veliki šešir sa crvenom peruškom na glavu, a Reta je naoštrila kandže o oprišnje stablo. Malena je protresla svoje mekano belo krzno, dobro se istegla i sačekala da se Areta i Diforest popnu na njena leđa. Spremni smo, držite se dobro, rekla je Malena i pojurila kao vihor. Svo četvoro su za par minuta već bili ispod prozora Mine učionice, gde ih je čekao Vuki. Čitava družina je bila spremna. Malena, ti si najveća i najsnažnija, ti ćeš nam biti oslonac. Naja, ti ćeš se popeti na Malenina ramena, a ja ću se popeti na tvoja i mahati Diforestovim šeširom mi. Kada me vidi, svi u glas ćemo napraviti veliku buku i ona će shvatiti da se nešto dešava i da nam je potrebna. Areta, ti ćeš osmatrati okolinu i javiti ako se pojavi neka opasnost. Kada ti budem dao znak, bacit ćeš nekoliko kamenčića o prozor. Diforest, sada je vreme za tvoju supermoć, tvoj glas. Otpevaj svoju čarobnu pesmu i znam da će onda sve biti u redu. Životinje su se popele jedna na drugu. Areta je zauzela poziciju da šapom baca kamenčiće, a Diforest je posvećeno radio vežbe za zagrevanje glasa i spremao se za nastup. La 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 la. Kada su se svi popeli jedni na druge i zauzeli svoje pozicije, Vuki je počeo da maše Diforestovim šeširom, na kojem se ponosno viorila crvena peruška. Mija ga je ugledala i nije mogla da veruje svojim očima. Od spolja su dolazili zvuci frktanja, lajanja i kuckanja kamenčića o prozor koje je Areta spretno bacala, kao da igra tenis. Međutim, najglasnije se čuo Diforestov dubok glas. Bio je to glas kao ni jedan drugi. Pevao je svoju omiljenu pesmu, koju ga je još u detinjstvu naučila njegova mama. Rekla mu je da ta pesma ima čarobnu moć, koja će njega i njegove drugare uvek štititi od bilo kakve opasnosti. Zatvorio je oči i zapevao. La la, la la la, la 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 la. U tom trenutku u učionici je zavladao muk. Deca su otvorenih ustiju posmatrala neverovatan prizor, a učiteljici je ispala knjiga iz ruke. Nikada nisu videli kornjaču koja peva. Kada je završio pesmu, Diforest se poklonio i čitav razred ga je nagradio velikim aplauzom. Baš u tom trenutku zvonilo je za kraj časa i Mija je izletela iz učionice. Znala je da se nešto dogodilo i da Vuki i družina ne bi došli po nju bez razloga. Samo par trenutaka kasnije zajedno su stajali ispred Vukijevog skrovišta, a Mija je držala Lorelai u naručju. Vuki, ponosna sam na tebe i na sve vas. Pravi ste drugari. Zvala sam mamu da je pitam da li je u redu da Lorelai bude kod nas par dana, dok se ne oporavi. I mama je rekla da je u redu. Vodit ćemo računa o njoj, ne brinite. Taj dan Vukijeva družina je dobila novog člana ekipe, lastavicu Lorelai. Lorelai.
Areta, Malena i Di Forest su svi željno iščekivali dan kada će im se njihova drugarica pridružiti u dvorištu. Mija je svaki dan izveštavala družinu o tome kako se njihova nova drugarica oporavlja, šta je jela, kako je prvi put poletela sa stolice u Mijinoj sobi kada joj je ozdravilo krilo i kako je jedva čekala da zagrli svakog od njih ponaosob i da im se zahvali jer su je spasili život. Dve nedelje kasnije, Lorelai je letela po dvorištu širokih krila. Sakupljala je granje i drvca kako bi napravila gnezdo za sebe. Vuki je bio srećan što je Lorelai dobro. Bilo mu je drago što su on i njegova družina pomogli nekome kome je pomoć bila potrebna i razmišljao o tome kako je lep osjećaj biti tu za nekog i voliti svim srcem.